Upravo je, gospodine Tončić, završena sednica štaba za vanredne situacije. Sednica je bila vanrednog karaktera zbog najnovijih snežnih padavina. Svi su tu bili relevantni faktori koji su mogli da podnesu izveštaj o stanju u svojim sredinama, pa evo da čujemo šta je danas zaključeno i gde je možda ovako najkritičnija situacija. Da, Bakš, kao što ste rekli, upravo je održana, to je okružna sednica vanrednog štaba za vanredne situacije, gde su bili svi prisutni članovi okružnog štaba za vanredne situacije. Trenutno na teritoriji Pirotskog okruga u opštini Dimitrovgrad je proglašena vanredna situacija zbog snežnih padavina i veoma niskih temperatura. Ja sam upravo od Republičkog hidrometeorološkog zavoda i dobila izveštaj da se Pirotski okrug nalazi u crvenoj zoni meteoalarma, što znači da je veoma opasno vreme i da je to takva se temperatura očekuje do 13.1.2017. Znači do petka će Pirotski okrug biti u crvenom meteoalarmu. Kad reč o stanju na putovima, što je jako važno, snabdevanju građana strujom, vodom i ostalim potrepštinama, kakva je tu situacija? Što se tiče putnih pravaca, kako u gradu, tako i u lokalnim samoupravama, opštinama okruga, pročišćenost putnih pravaca je zadovoljavajuća. Što se tiče prigradskih naselja i sela, radi se čišćenje po prioritetima. Ima malih smetova u selima u Babušničkom kraju i u Dimitrovgradu. Međutim, to su staračka domaćinstva do kojih su angažovana vojska i lica iz komunalca koje će lopatama, znači mehanizacija je nemoguće da priđe do tih sela, oni će lopatama da raščiste taj prostor i da stignu do najugroženijih. Međutim, imaju stalnu komunikaciju mobilnim telefonima da nijedan stanovnik našeg okruga nije ugrožen, životno ugrožen. Svi oni imaju dovoljne zalihe lekova, što je naravno, to su staračka domaćinstva, što je najbitnije, hrane, sve ono što je neophodno dostavit će im se još u toku današnjeg dana. Prema tome, da li možemo da zaključimo da ste zadovoljni radom štabova za vanredne situacije po opštinama, odnosno u gradu Pirotu? Naravno, štabovi su se organizovali na vreme, uredno su dostavili svoje izveštaje, sve pod kontrolom, sinhronizacija između svih službi je na zadovoljavajućem nivou, koordinacija svako sa svakim sarađuje, svako svakom pomaže u svom delokrugu rada, tako da za sada nemamo nekakvih nepravilnosti ili problema u radu, nadam se da će tako i ostati dok su ovakvi vremenski uslovi u našem okrugu.